Dragi moji, dobro mi došli na kanal, Ana Secrets. Dobrodošli na moj drugi kanal, Ana Ritual. Ne zaboravite, pretplatite se. A mi smo u mesečnoj prognozi, svaki znak i podznak, septembra mesec, deveti mesec, broj devet uvek može da nam pomogne ako nešto nismo završili i otaljali tokom godine, da u ovom devetom mesecu završimo ili čak započnemo, zašto da ne. Dobro mi došli još jednom i sve što vas zanima u opisu videa, zapratite moje društvene mreže, TikTok, Instagram profil i naravno pretplatite se na ovaj kanal, zvonce sa desne strane, i pretplatite se na moj kanal Ana Ritual. Također sam na Ana Ritualu snimala videa koja se mogu ticati baš ove prognoze za jedan mesec. Ili ćete vi pronaći video koji vam odgovara, gledanje u šolju, u talog kafe, čaja, zašto nešto interesantno. Mešam karte i da vidimo šta će se pokazati. Septembar mesec je mesec ispravke. Mesec kada se ozbiljnije prihvatamo neke dužnosti, završavamo nešto što smo, ajde da kažemo, započeli mnogo ranije. Devet je imamo pravo na grešku, a imamo vremena i da je ispravimo. Malo sam poređala karte drugačije, čisto da promenim rutinu. Dosadila mi je rutina koja je bila do sada. Šta bih rekla o obnovima? Izvlačim kartu. Karta Hermita, karta Pustinjaka, karta, vrlo ozbiljna karta za obnove. To nije tipično za obnove da se ovan negde premišlja, razmišlja, da čeka, da traga. U stvari jeste u smislu avanture, ali Hermit nikada ne označava avanturu. Pustinjak ne označava avanturu, provod, zabavu, a ovde se radi o jednom stanju koje će ovam da ispita. Mnoge tajne izlaze na videlo, odnosno nečije tajne izlaze na videlo. Ovam kao da će rešavati dugo, dugo nerešene probleme ili probleme u kojima nije ni mogao da utiče, odnosno nije mogao da donese nikakav sud da utiče, da se pita. Ajde da kažem da ovo nije mogao da se pita, jer ovaj Hermit mi ukazuje traganje. Traganje i analiziranje. Mnogi ovnovi će imati priliku i da u ovom traganju spoznaju, saznaju, doznaju i reaguju na vreme. Takođe, promena koja se tiče, može da se tiče i kruga prijatelja. Opet jedna važna karta. Karta umerenosti, ajmo još jednu da otvorimo. I karta, da, ovo su sve velike arkane, karta zvezde. Zvezda je dobar nagoveštaj što se tiče budućnosti. Zvezda je planiranje budućnosti. Mnogi ovnovi će planirati budućnost, ali sa jednom dozom opreznosti, sa jednim strahom, sa jednom nervozom, sa tenzijom. Zašto? Zato što mnogim ovnovima nešto ranije nije išlo kako treba. Izgubili su poverenje u druge ljude. I jeste da ovan menja što što u statusu. Mnogi ovnovi će menjati, ne status, menjaće. Ova karta označava i stanište. Ova karta označava i mesto boravka, ili će rešavati nešto što je vezano za mesto boravka, neka zaostala papirologija ili papirologija koja je u toku. Pripremite se, ovnovi, strpljenje vam i tekako treba. Ali će ovnovi da menjaju krug prijatelja i da se sami prijatelji negde pokažu da li su prijatelji ili nisu. Ovnovi će imati potrebu da promene i nešto što je tipa automobila, prevoznog sredstva ili nešto tog tipa. Jer ovo je karta puta, ovo je karta traganja, ovo je karta zvezde, želeće nešto novo, želeće nešto novo da kupe. Međutim, što se tiče odnosa, odnosno pravnih stvari, tu treba biti oprezan, jer ovo je karta umerenosti. Umerenost uvek vezujem za pravdu, za pravičnost, za neke pravne stvari. Vodite računa, ovnovi, planirajte dobro vaš posao sad u septembru mesecu. Planirajte i nemojte žuriti, nemojte da ishitrite. Mnogi vaši prijatelji
će pokazati interesovanje za vas. Karta koja ukazuje na balans, na ravnotežu, karta koja ukazuje na neku saglasnost, a karta koja ukazuje na traženje, karta žene, karta mogućnosti, karta opcije, karta otvaranja budućnosti, ali bih vas pripremila da bolje sakrivate neku situaciju ako nije sigurna. Ako neke poslovne opcije nisu 100% sigurne, nemojte da ulazite u njih. Naročito ako u pitanju nešto novo, bolje isplanirajte svaki korak. Mnogi ovnovi će rešavati pitanje posada nekretnine i čak nešto što mi je vezano možda za nasljeđe, prepis, nešto što je tog tipa. Jer karta Hermita nije samo karta lutanja i negde introspekcije. Ovo je karta koja kaže, dobro, u tom lutanju ja i primećujem i opažam da se neke stvari menjaju. Mnogi ovnovi će poželjeti da promene radno mesto, ali mislim da će radno mesto naći ovnove, a ne oni radno mesto, što je naravno dobra stvar. Budite strpljivi, budite trpeljivi i pazite se sa nekim, za neke pravne stvari, eto, tog tipa. Da vidimo šta mi je sljedeće. Bik. Petica kupova, umor ili zadovoljstvo. Bilo je tenzičan period bikovima u posljednji mjesec i pol dana, ali dobro, nije to ništa strašno. Svaki dan je nova prilika i nova šansa. Ajmo da izaberemo kartice pa da tumačimo. Dragi moji bikovi, petica, što je ovo? Justice, aha, karta pravde i karta kralja mačeva. Kako je ozbiljan ovaj kralj mačeva, zbunjuje me. Ali neće vas da zbuni, bikovi. Vi ćete imati dobrobiti kroz partnerstva ili nešto što je partnerskog tipa. Planiranje, planiranje vaše uključuje vašeg partnera i da obratite pažnju na partnera. Međutim, možete vi imati jednu drugu sad situaciju, jer petica označava nestabilno osjećanje. Sumnjate vi u partnera, sumnja partner u vas, igraju se igre. Petica je uvek rasprava, razdražljivost, svađe, teskoba. Odjednom se promeni stanje sa goreg na bolje, sa boljeg na goreg. Međutim, vi ćete imati negde uvid u to šta partner radi. Pogledajte, ova osoba čita knjigu, beleži nešto. Ovo je kralj mačeva, a kralj mačeva je ozbiljna persona. Kralj mačeva je osoba, to je preko puta vas, vaš partner, koji radi nešto što se vama neće dopasti. Radi nešto što je meni postavljeno kao možda iznevereno, potencijalno iznevereno očekivanje koje kod vas u stvari izaziva to osjećanje iznevernosti. I možda ste se previše oslonili na partnera i na osobe koje su preko puta vas. Naravno, nećete moći da reagujete odmah. Ova petica kupova daje razdražljivost, nervozu, tenziju i nemojte reagovati. Bićete bitno uznemireni što se posla tiče, jer ova je karta justice, odnosno karta pravde, može da se odnosi izričito na posao i tu može da bude da dođe do nekih zategnutih odnosa, da vam se nagomila neki raspored, da vam dodele neku dužnost koja vama ne odgovara, da vam to zasmeta. Mnogi bikovi će razmišljati o nekoj selidbi, promeni koja se tiče poseda, nekretnine. Ne mora ta promena da bude nešto drastično. Možda ćete putovati baš u ovom periodu ili će se namestiti prilika da obnovite neki kontakt, naročito kontakti sa korenima. Koreni, da, mač ukazuje na mentalni sklad. Obnovit ćete nešto što je možda tipa ugovora, kad sam kod obnavljanja. Imat ćete priliku i neku beneficiju. Nemojte da propustite priliku zbog emocija. Nemojte da previše reagujete emotivno. Mada mi je lako to da vam kažem, teško je to izdržati. Mnogi bikovi će sređivati svoje finansije, ali šta god da sređujete, obratite pažnju na akciju vašeg partnera. Emotivni poslovnik, koji god da je partner, radi neke stvari koje vama ne idu u prilog, odnosno nešto vam ne ide
u korist. Plašim se da je to počelo negde početkom godine, a sada ima puni, kako da kažem, ovaj kralj mačeva uvek je pokazatelj istine, odnosno surovo pokazuje vama istinu. Ali što da vam kažem, petica je sumnja u, i razdražljivost, možda i ljubomora, imat ćete osjećaj, imat ćete potrebu da se dokažete i pokažete vašem partneru, a partner će izazivati malčice ljubomore kod vas. Nemojte nasedati jer je ovo izazivanje. Što se tiče emotivnog plana. Vi koji imate decu, evidentno je da ćete nešto ili rođake, bliske, rešavat ćete pitanje sa rodbinom. Odnosno, rodbina će vam zadavati neke zadatke ili neke male brigice. Vrlo lako se može desiti da putujete da biste rešili neku situaciju ili brzo. Ili da biste proverili partnera. Karta provere je karta pravde. Karta pravde je, ne verujem ja, ja verujem onome što u suštini vidim. Planovi neće ići onako kako ste vi zamislili, ali vi ćete se na to pripremiti i da, remetit će vam planove prijatelji i bliske osobe. Vodite računa što se tiče posla, bikovi, može da bude vrlo čupavo, jer ovi kralj mačeva je ozbiljna persona, sa njim se ne treba igrati, naročito ako vam je šef. Da vidimo sada blizance. Blizanci. Evo dve sam karte odvojila istog trenutka. Da vidimo kralj, kraljica. Šta je ovo? Knight of Cups. Ovo je vitez. A u stvari nije kraljica. Ovo su sve žene. Sve su ovo žene. Da, blizanci, dragi moji blizanci, bit ćete vi, kad sam kod žena, uznemireni, a tiče se jedne žene, jedne osobe koja vam može doneti nespokoj, nervozu i uznemirenje, ako ćemo o ženama. Ali generalno, pripremite se na jedan turbulentan period što se posla tiče, kao da se nešto dešava u vezi vašeg posla, a kroz institucije, vi koji radite neke ozbiljne poslove, koji radite uniformisane poslove ili poslove koje zahtevaju neku strogoću, neku vrstu uniformisanosti, pravila, nešto što se radi po defaultu, pazite, pazite, jer možete biti posmatrani, nadgledani, možete biti odjednom izloženi nekoj kontroli. Petica pentakla označava kontrolu, označava napuštanje, označava odlazak. Možda vi samo i razmišljate o nekom odlasku, ali čekate da vam se nameste prilike. Prilike se blizanci moraju namestiti, ne možemo ih isprovocirati. Mnogi blizanci će ovde rešavati svoj poslovni status kroz dobre prilike koje se javljaju. Te prilike mogu da imaju veze sa inostranstvom, ali mogu da imaju veze sa nekim drugom gradom, odnosno sa dolaskom osoba iz drugog grada. Ali budite oprezni, jer ova pravosveštenica negde vama daje prednost da predosetite nameru onog drugog. Imaćete potrebu da da provodite vreme sa ljudima koji vama u suštini daju samo neku nadu i optimizam i glade vas sa rečima, a realno od priče nemate ništa. Potreba da se negde obrazujete i edukujete, ova petica pentakla uvek nju vidim kao dobro ulaganje i dobru investiciju, a tiče se obrazovanja. I potrebu da rešite i razrešite vaš emotivni odnos. Petica je i raskid, ako ćemo iskreno, raskid koji vam donosi neko drugi. Raskid kog vi niste još svesni, postajete svesni. Kao da se vama to uznemirenje koje je vezano za jednu ženu za 2-3 oktave u ovom mesecu, septembru, povećava, jer ovo je emocija. Vitez. Vitez kupova je emocija koja je nekanalisana. Emocija gde vi morate da tu emociju malo suzbijete, da ne reagujete duševno, da ne reagujete emotivno, da ne reagujete na
prvo slušanje, mada će biti prema vama i provokacija, namerno usmerenih provokacija. A čega još treba da se plašite? Treba da se plašite potpisa nekih papira koji vam mogu praviti problem na duge staze. Tipa obećanja, davati obećanja, nešto što je na duge staze. Nemojte, blizanci, dovoditi sebe u nezgodne situacije da kasnije ne možete da se iskobeljate iz nečega što ste vi obećali. Visoko prvosveštenica, to visoko, daje vama mogućnost da upotrebite vaše veštine i vaše iskustva. Ovo je karta sticanja znanja. Napomenula sam uznemirenje kroz jednu ženu. Ženu koja može da vam remeti emotivni život, da vam bude konkurencija, ali i ženu koja je rođaka, koja će vam ispričati neku situaciju svoju životnu koja vas može malo pomeriti. Šta bih vam još rekla? Vaš posao zahteva mnogo više ulaganja nego što ste mislili. Ne znači da morate provoditi mnogo vremena ove karte izrabljivanja, kao da vas neko izrabljuje, kao da vas neko mentalno upotrebljava i iskorišćava više nego što je potrebno, bar se vi tako osjetite iscrpljeno, ali ova karta daje mogućnost koja ide kroz novi posao. Zapamtite, sve što radite i planirate, radite tajno, jer postoji jedna osoba koja kao da nadgleda vaš rad, kao da vas posmatra. I vi koji radite u nekim kompanijama, firmama, da, bit će to malo lošije vreme za te kompanije i za te firme. Zašto? A zato što ne stoje dobro, bar ne stoje tako dobro kao što kažu, da ne kažem da lažu. I možete očekivati nešto što je ugovor, obećanje ili nešto tog tipa. Nemojte da prenaglete, blizanci, na tome vas i čekaju. Da prenaglete. Da vidimo sada. Rak. Rak putuje, vozi, razmišlja, planira. Petica, četvorka mačeva, dvojka pentakla, diskova i šestica mačeva. Interesantno. Rakovi putuju, planiraju da putuju i planovi su i malo na čekanje, odnosno na odlaganje. Rakovi se negde energetski ne osjećaju dobro, ne osjećaju se srećno i zadovoljno trenutno. To je možda stanje koje traje naročito od avgusta meseca, odnosno ne ide im po planovima. Planovi su im nekako, trebali su da odlože neke planove. Doslovno, trebalo je nešto da se uradi, a to rakovi nisu jednostavno sudbinski aspekt, a rakom vlada meseca, mesec je emocija, mesec je prenagliti, naročito su rakovima kritični periodi, pun mesec, a mlad mesec, čak kritični i taj mlad mesec, jer se mogu uvaliti u neke probleme. Šestica mačeva ukazuje na sud, na sporenje, ukazuju na mogućnost da rešite vašu situaciju, ali samo putem spora, putem negde nekog dokazivanja. Ova dvojka pentakla ukazuje na svedočenje, odnosno ukazuje na nešto tog tipa i da vam daleko više novca treba nego što ste vi planirali, još što ste mislili, što ste očekivali. Ali, dragi rakovi, jeste, septembar mesec daje da se vi smislite, organizujete, reorganizujete u vezi vašeg posla i da promenite vašu taktiku, da drastično promenite nešto što je vaša taktika. Rakovi će imati problem sa jednim detetom. Da, mnogi rakovi će imati problem sa jednim detetom i na emotivnom planu će imati problem. U stvari, bit će malo uskraćeni, osjetit će se uskraćeno, osjetit će se nezadovoljno, osjetit će nedostatak ljubavi i pažnje, ali to je tako. To tako mora da prođe, jer ova karta označava negde balans koji je bio potreban rakovima i koji će rakovi hteli i ne hteli prinudno. Ova karta vreme, vidite rakovi, karta vreme vama kaže vreme sporo teče, ali teče, ne stoji.
Rešavat ćete nešto što je vaš posao i status, ali vaš posao i status zahteva više novca i ulaganja, čak moguće je i neki odliv novca. Nade koje polažete u neke institucije i mnogi rakovi, naročito muškarci, nade polažu u žene i u nekretnine i posed. Šta god to značilo i kako god to bilo. Dolazi vam do naglih promjena u planovima, naročito planovi koji se tiče dece. Vi ćete, rakovi koji ste emotivni i vezani za porodicu, za dom, mnogo uticati sa svojim planovima na vašu decu. Deca nešto neće želiti možda da rade i da sarađuju ili će vidjeti drugačije situacije. Ovo je šestica mačeva. Šest mačeva ukazuje malo i sukob i nerazumevanje i traženje nekih dokaza, prijava, odjava i kako da vam kažem, koliko god vi pokušali da upravljate situacijom, pogledajte što vam kaže četvorka mačeva. Odmorite, otpustite. Predstoji vam viđanje sa ljudima koji su iz daleka, predstoji vam sređivanje vaše finansijske situacije uz pomoć drugih, uz pomoć posrednika, uz pomoć agencije, uz pomoć advokata, uz pomoć nekog ko uzima možda i preveliki procenat, ali nemate druge. Sa druge strane, rakovi, ako nešto nije kako treba, znate da to negdje može da leži u nekoj vašoj lošoj proceni od ranije. Da, doslovno o lošoj proceni od ranije. Mnogi rakovi će rešavati pitanje nekretnine i u tome će im pomagati ljudi koji su možda skriveni i prikriveni. Pazite koji procenat kome dajete. I pazite da vas neko ne uvali u nešto što je, izvinite na izrazu, ali moram tako da kažem, što je dug. Jer uvaliti nekog u dugove u ovo vreme nije nešto što je dopustivo. Odnosno, ne morate to sebi da dopustite. Ako sada ispaštate nešto što ste pogrešili ili doneli lošu procenu, nemojte dozvoliti da ponovo dođete u situaciju, a ta situacija je zbog emocije. Da, mi promjene u emotivnim odnosima. Ovo je četvorka je hladan odnos ili nemati odnos sa ukućanima. Ja bih rekla hladan odnos, odnosno nerazumevanje i saznanje da nešto sa ukućanima ne ide kako treba. Psiha mi je negde ovde, karta meditacije, karta tenzije, nervoze, karta anksioznosti, karta strepnje, straha, zle slutnje. Ne dozvolite da vam unose nemir drugi koji žele možda da uzmu nešto od vas materijalno. I bit će neka kleveta o vama. Pripremite se, nemojte to da dozvolite. Dosta sam o rakovima pričala. Ajmo malo o lavovima. A šta je ovo? Paž. Paž. Mladić. Devojka. Ozbiljnost situacije. Mladić, devojka, mačevi, opet mačevi, dva mača, ali su tu i ljubavnici. Dobro, to me raduje. Mnogi lavovi, ljubavi, prijateljstvo nekako može da se napravi, da ide i zajedno. Sumnjit ćete u partnera, lavovi, sumnjit ćete vi u partnera. Ova je karta sumnje, dvojka mačeva, ova je karta istine. Ovako ćete vi biti postavljeni i želit ćete da istarate nešto na čistac, na videlo. Vi ćete to svakako uraditi, pri tome će vam pomoći neko koga dugo znate ili neko ko je dugo u nekim emocijama sa vama, voli vas, simpatični ste, dragi, neko sa kim uvijek završite kada su neka teška vremena, prijatelj, saradnik, saputnik. Da. A šta bih ja sad ovdje mogla još da kažem? Imaćete potrebu da sakrivate vaš emotivni status. Pogledajte, ovo je emotivni status, ovo je ljubav, ovo je jedan mač, ovo su dva mača.
sakrivajte, zato što bi to bilo pod nekim udarom, odnosno pod nekim udarom tračeva, komentara koji vam mogu malo naškoditi, mogu vam rušiti i ruinirati vašu reputaciju. Također, labavi, rešavanja situacije koje se tiču vaših bliskih, ako ste malo stariji, to su vaše deca. Deca vam mogu zadavati male teškoće i možda zbog svog emotivnog statusa, možda zbog nekih papira, nekog poseda. Ova karta označava i dugovanja, označava i sumnju i nedoumicu, označava da zbog tuđe sumnje i nedoumice vi budete u sumnji i nedoumici. Potreba da možda duže budete u kući, ali pogledajte, karta ljubavi je karta koja vama sigurno stoji. Bar za početak neka krene neko dopisivanje i to dopisivanje će biti dobro da biste nekoga upoznali. Nemojte istrčavati. Mnogi lavovi će upoznati nekog na poslu. Ove karte uniforme, negdje mi nekako ta uniforma uvek govori malo više, sugeriše posao ili preko posla. A lavovi koji imaju neke sporove, ove karte i sporova, ove karta i razlaza i raskida, kao da ponovo revidiraju nešto što je već bilo na reviziji, a tiče se emocije. Partner radi neke stvari koje nisu u skladu sa vama, vi koji ste u dužim vezama, i radi stvari koje su generalno u suštini stvari protiv vas. Finansijski, materijalno, može vas partner oštetiti sa svojim, ne mogu da kažem, istračavanjem, iznenađenjem, finansijski neopravdano trošenje, ali to je sve kao da tera inat, kao da pokušava nešto da dokaže, kao da pokušava da se takmiči sa vama, da vas izaziva. Mnogi lavovi će imati potrebu, ovo je dvojka. Dvojka je nekada i jako neprijatna, a naročito ako imate konkurenciju, ako osetite da imate konkurenciju, a mislim da će se vaša konkurencija na emotivnom planu lavovi itekako postarati da vas uznemiri, kogod da je vaša konkurencija, sa rečima, sa poljuljanom atmosferom na poslu, u kući. Vi ćete imati potrebu da više vremena provodite u kući, ne biste li našli mir. I što bih vam rekla, čuvajte se kontrole i posmatranja nekog ko je meni šef, nekog ko nadzire kod vas situaciju, ko vas posmatra, nekog ko se predstavlja kao šef. Možete da vi budete stavljeni u situaciju između dve strane, ova je karta broj 2 i ova je karta broj 2, a vaša odluka mora da bude negde ispravna. Nemojte doći u situaciju da se zauzimate ni za jednu stranu, zato što ni jedna strana nije u pravu. I da, najava novih i dolazak novih, ako radite u nekoj kompaniji ili nešto što je, pa da, ste zaposleni, mada je bolja varijanta da za vas koji imate neke svoje poslove, najava ulaganja je najava novih poslova, ali ako radite za nekoga, ovo je izvesno da vam neko novi dolazi ko je prilično izgubljen u prostoru i treba vam podrška, ali to nije sigurno osoba, nije osoba na koju se vi možete osloniti i koje možete verovati. Pazite sa potpisima koji se tiču saglasnosti i nešto tog tipa. I da znate, poslovna pitanja ovde dominiraju i neke navike i rutina. Ova karta ljubavi označava jedan početak, ali da znate da je taj početak praćen i nekom sumnjom i ljubomorom i komentarima koji su zlouradi. Nemojte nasediti lavovi na te komentare.
I da, kritika ka vama od strane autoriteta i šefova, pazite samo šta radite. Da vidimo šta je dalje, device. Da odmah otvorimo devicu. Šta je ovo? As štapova, početak, kraljica, uživanje i dosta uživanja i zadovoljstva. Pa dobro, device, red bi bio da se malo otvori jedan period i za vas. Da vidimo šta vam se dešava, finansijska neka konstrukcija koja se otvara pozitivno. Kod vas se malo povuci, potegni, čas nešto krene, po čas nešto stane, ali dobro. Device moje, ovo je karta zadovoljstva, ovo je karta posla, i ovo je karta posla i blagostanja, ali ovo je karta novog početka. Morate nešto početi novo ili mora nešto početi navrat na nos i naglo, iznenada, mimo planova, vaših planova, ali da se ne brinete, tako mora, a tiče se vašeg statusa i vašeg posle i vašeg odnosa sa prijateljima. Možete imati jednu raspravu sa nekim prijateljem koji nije ispunio očekivanja i koji ne ispunjava očekivanja. Jer ne ispunjava očekivanja duži vremenski period, to mogu da budu ljudi koji rade za neke institucije. Pazite, device, vi naročito ako radite za neke institucije, može to biti nekih lažnih obećanja, nekih obećanih selidbi, promocija, poboljšanja, da za to morate da učinite neku uslugu koju vi ne biste baš rado učinili, ali kad se izračunate, ta usluga bi vas koštala. Ova karta As štapova je dobra karta, govori o početcima, govori o jednom novom periodu, o entuzijazmu, o promjeni možda načina razmišljenja do koje su vas doveli naravno vaši bliski i drugi. Pojava negde ulagača, ulaganja, finansijski jedan jako povoljan period, ova karta označava povoljnost, 10 štapova je zaštita projekata, uspeh u planovima, u stvari napravljeni i dobri planovi, a sada se čeka na realizaciju, može da dođe do nekih potpisa ugovora, možete to očekivati, ali do konfuzne situacije, da sve nekako završavate traljavo, da vas to nervira tokom celog septembra, da sve ide na neko odlaganje, na čekanje, traljavost, tuđa traljavost, i negde može da rezultira da vi dignete ruke od nekih osoba. Naročito da se loše, device, osetite u kući i da se loše tretirano osetite od vaših ukućana. Što je još bitno da vam kažem? Promjena načina zarade, jer 10 štapova je akcija koja u stvari rezultat akcije koja je preduzimana unazad ko zna koliko. Dobar rezultat. Ali šta ćete sa viškom? Šta ćete sa nečim što treba dalje ulagati? Da li da ulažete u svoje znanje, da li da ulažete u neku kupovinu, u kupovini nekretnina, posada, renoviranje? Sve što će vama padati na pamet, dobijat ćete vi ideje za svašta nešto. Ova karta ukazuje na caricu, na zadovoljstvo, na ispunjenje kroz materijalno. Ja bih rekla da to mogu biti nekretnine, to može biti novi posao, ili to može biti, taj novi posao može da bude i drugi posao koji je hobi i odjednom postaje vrlo unosan posao. Tako da, device, iskoristite moment na finansijskom planu, a sad je prilika, imate možda još koji mesec i da, pazite da vas neko ne potkrada, pazite da vam neko ne duguje, da vas ne uvede u nešto što je dug i što je čekanje i da ne zažalite što ste ušli u neki odnos koji ste vi, ova carica označava emociju, koji ste vi onako srčano i emotivno doživjeli, ali taj neko nije. Znači, to u pitanju novac. Nemojte dozvoliti da vam se duguje. I što bih još rekla? Komplikacije u vezi papira nekih. To možete da očekujete.
i komplikacije sa jednim detetom ili u vezi jednog deteta. Dete hoće jedno, vi hoćete drugo, prilika hoće treće i eto razloga za nesporazum. Ali, ja bih samo nagovestila da ćete to sve uspešno rešiti, jer kad vidim Caricu i Asa štapova, nagoveštaj pozitivnih dešavanja. Na emotivnom planu zainteresovani za vas, ali vi ćete birati. To mogu da budu osobe iz kruga prijatelja, Delica. Da vidimo što imamo sa vagama. Šta je bitno sa vagama u septembru? I ovde neki as. As diskova, pentakla, sunce, 10 kupova, sunce, radost, život, sreća, blagostanje, materijalni uspeh. Da, vage moje, malo veći odliv novca i promjena u prihodima. Jeste ovo as pentakla, da se razumemo, on uvek ukazuje na mogućnosti i finansijske te domete koje možete imati, podržani od strane sunca, podržani u poslu, u statusu, naročito vage koje tragaju za nekim novim prilikama i za šanse. Imaćete vi jednu jako lepu priliku. Ova sunca označava radost, veselje, podršku. Šta bih vam rekla? Nešto što se tiče nekretnina i posada vam se dešava bitno i važno. Bitno i važno za vaš status. Takođe, može da bude nekih nesuglasica sa ljudima koji su van vašeg mesta boravka ili su vezani za neko inostranstvo i uopšte za neku proceduru koja je negde nekako daleko. Pazite, imat ćete negde nategnute odnose sa ljudima od autoriteta ili bar oni koji izdaju neke dozvole i papire. Planiranje nekih putovanja, vage, odnosno poslovnih putovanja i pojavu osobe, ovo je karta investicija, osoba koja vam mogu dati novac na raspolaganje i mogu vam pomoći da ostvarite vaše finansijske planove. Da, sresti osobu koja vam može promeniti negde način razmišljanja i života. Ta osoba može da ima negde veze sa sunce i inostranstvo. Sunce je meni uvek negde daleko. Pa znate, sunce jeste negde kada ga gledamo jako daleko. Tako da, novac i neka daljina je povezana. Žene, vaga će zavisiti od svojih partnera, od njihovih zakonskih procedura. Muškarci, pazite se da ne budete prevareni kroz neka obećanja ili neke lažne priče. Pazite kome ukazujete poverenje i mogu vas baš vaši rođaci i bliski lagati i petljati, a tiče se novca ili tražiti nešto što nije u redu, naročito ako radite neke radove ili izvodite neke radove, oprez. Samo da vidim 10 kupova, je zadovoljstvo. Negde ste zadovoljni što se tiče emocija, ali bi moglo biti bolje, a u stvari vidim tu i zadovoljstvo i pomešana sumnja, nezadovoljstvo i zadovoljstvo, sve jedno. Kad se uzme i zbroji, nemate razloga da budete nezadovoljni, sve nekako štima, ali vi tragate za nekim drugim smislom. Kao da jedan period dosade polako prestaje, monotonije, dosade i rutine. Kao da želite odjednom da promenite vašu rutinu. U stvari, neće to biti odjednom, mic po mic prave se prilike. Da, poželjet ćete nešto da promenite što se tiče posla, sigurno nešto menjate, a tiče se posla, planove sa bliskima pravite, možda nešto gradite i planirate da gradite i da neke nove perspektive, nova poznanstva, nova prijateljstva
I možete ući u emotivnu priču naglo sa nekim, da, naročito žene. Ali to da bude negde prijateljstvo, ljubav, prijateljstvo, platonski nešto. Pazite se da ne gajite previše nada, jer može da dođe do razočarenja. Jer desetka kupova je negde malo razočarenje. Razočarenje kada odete i vidite kakva je realna slika i situacija. Bazično, vage se bave statusom, posedom, kućom i potpisom nekih glavnih papira ugovora, a ovo je karta rutine. Poželjet ćete da menjate vašu rutinu i kao da će drugi pokušati da vas isprave i da vam nametnu svoj tempo. Partneri vam se negde nalaze u finansijskom škripcu, i to može da bude negde vama znak što emotivno, što poslovno. Može da vam partner donosi neku vrstu nervoze, tenzije i brige, ali strpljenje. Ključ je čekanje da se stvari slože onako kako trebaju biti. Pazite sa pravnim stvarima, vage moje. I ne verujte, naročito ako pitanju neki put i ako su neke prevere, u stvari moguća prevera koja je u putu i na putu, doslovno bi to tako rekla. Da, emotivno promjena partnera. Vidimo. Škorpija. Baš škorpijonski. Crvena boja. Crvena boja, i šta se dešava? Škorpijima čekaju i one situacije da se poboljša. Sedam, šta je ovo? Štapovi. Ovo je kralj štapova i kupovi. Kao da se oslanjate na mlađe snage i na ljude koji tek trebaju da dođu u vaš život. Jedan mali intermeca ste imali i jedan mali odmor. Kao da ste odahnuli od nekih dešavanja, ali ponovo počinje ciklus. Bavite se pitanjem finansija. Škorpije, vi koji imate neke dugove ili koji imate potraživanja, bit će opet neko pitanje potraživanja, ali to, tu pravdu morate tražiti negde napolju. Negde što se tiče te pravde, mora tu da ide kroz neke posrednike, advokate ili neka stručna lica. Možete se osjetiti malo zarobljeni, vidite, ova stolica je nekako prazna, sama i kao da čeka da vi sednete i nađete mesta u njoj, a još malo vremena treba. Možete se osjetiti izdato i prevarano. A u stvari izdali su vas ljudi u koji ste vi vjerovali, u koji ste imali poverenja. Najmanje su vas izdavali oni koji niste imali poverenja. Baš oni u koji ste nešto vjerovali, kao da su isparili i nestali. Postoji jedan aspekt nerešenih finansijskih odnosa. Pripremite se za to. Vi koji nešto menjate, a tiče se posla, aktualno je neko novo mesto, novi posao, pa koliko već od marta meseca možda, marta, aprila, a sad ponovo dolazi na razmatranje. Nagle ulaske u neke turbulentne veze i odnose, ova karta štapova ukazuje, sedam štapova je potreba da se zaštitite i potreba da rešite neke komplikacije koje se tiču novca, posla, ali i emocija. Kao da vam se sve nagomilano još nagomilava, a vi ne znate dakle da počnete. Pa počnite od vaših odnosa što se tiče emocije. Paž kupova. Nemojte verovati udvaranjima i komplimentima, jer mogu da budu i lažni, mogu da budu i da pozadina neka stoji. Da, privlačit ćete malo problematične osobe, jer ovo je osoba koja stoji iza i krije se. Mi ne znamo da li je on gospodin ili nije gospodin. Ne znamo kakva osoba iza ove fotelje, iza ove zavese stoji. Deluje onako kao autoritet, ali je znak pitanja. I negde jedna mlađa osoba, odnosno dve mlađe osobe vam mogu praviti problem, a tiče se novca, i praviti komplikaciju i zakomplikovati situaciju koja se baš novčanih sredstava tiče.
dolazak mogući nekoga koji je daleko ili vaš odlazak da biste opet rešili. Ja bih više volila da vi odete negdje i rešite neku situaciju, pa možda i u drugi grad. Sedmica daje iznenađenje i sedmica daje i potrebu da nađete mir i spokoj, a nigde ga nema, samo nervoza i tenzija. Nemojte dozvoliti da vam drugi narušavaju vaš mir. I da, privlačit ćete problematične osobe u narednom periodu, nemojte da uđete u svađu zbog novca, oko novca, i nemojte bar da ishitrite sa nekim vašim odlukama. Za svaku odluku vam je kao da vam je potrebna podrška, odnosno kao da vam je potrebno nešto što je dozvola. Vi koji tražite škorpije dozvole, bit će vam potrebno niz dozvola u narednom periodu i za novi posao potrebno je više ulaganja i potrebno je da se oslonite na vas, a ne na druge. Što se tiče emocija, ljubavni odnosi dominiraju i partner koji može da vam pravi probleme. Šta je dalje? Strelac. Strelac, ujedinjenje. Dva kupa, dva pehara, to hoću da kažem. Wheel of Fortune, da, sreća, prilika. I karta četiri štapa. Strelac će najzad malo da se stabilizuje i da sređuje svoje finansijsko stanje. Karta koja ukazuje na srećne prilike kroz vreme koje odmiče. Bilo je čupavo strelcu, ko zna koliko dugo unazad, ali strelac kao da zavisi od odluka drugih osoba i kao da će zavisiti od prijatelji i prijateljskih kontakata i da je to tako zapisano, ova karta je zapisanost i tako je kako je. Ali strelčevi, imat ćete mnogo zaštite što se tiče statusa i karijere kroz ljude od uticaja. Imat ćete negde sreće jer ste nešto dobro činili, činili ste dobro dela. Dva kupa označavaju ujedinjenje, označava novi ciklus. Kao da vi ulazite u jedan novi životni period gde ćete biti kritikovani, gde ćete biti kritikovani sa druge strane, ali ćete vi raditi i voziti svoju priču. I radit ćete vi onako kako vi želite i kako se vi osjećate. Šta god, kako god vama neko drugi nametao. Rešavat ćete pitanje posla, statusa, pravit ćete ugovore, ali bih vas upozorila, nemojte da se gubite u više poslova, nemojte da se gubite u nekim planovima, nemojte da pravite više planova nego što možete realno, jer to strelac ume da napravi, pravi više planova, pa kada dođe do sudara planova, tu je već problem. Četvorka štapova ukazuje kanalisanu energiju, kanalisana energija, kanališete energiju. Završavajte jedan projekat, ulazite u drugi projekat. Mnogi će želiti da se sele, mnogi će želiti da rešavaju poslovna pitanja i da imaju kontakte sa ljudima koji mogu doneti novac, prihode, koji strelčevima mogu da donose promociju. Strelčevi, dobar je period za ličnu promociju. Može vam malo pomutiti negde planove osoba iz porodice, doma, muška osoba, može biti otac, može biti brat, može biti svakako neko ko je muškarac. Može biti i kolega koji dolazi i pravi neke brljotine i vama ostavlja posao. Strelčevi će želiti da ulažu i da iskazuju svoju moć kroz nešto novo. Ovo je četvorka, ovo je osnivanje nečeg novog, ovo je pravljenje planova sa budućim partnerima. Sve je to lepo, ali nemojte da trošite energiju uzaludno ako vidite da nešto ne ide. Također, privlačit ćete ljude koji su na neki način tajnoviti, opasni. Pa tajnoviti i opasni. Odnosno, imat će planove koje će sakrivati i radit će podmuklo, pritajno protiv vas. Bolje da vas ja upozorim, naročito vi koji osnivate neke poslove i planirate nešto da uđete u poslovnom smislu. Da. Zahtevi koji vam
drugi postavljaju, morat ćete da ispunjavate, ali u roku nema kašnjenja. I starčevi, vi koji imate neku borbu, a tiče se dece i posada, shvatite to ozbiljno, ne bi se igrala i ne bi puštala situaciju tek tako mimo kontrole ili da nešto bude van kontrole, a tiče se vašeg deteta ili vaših bliskih. Shvatite to ozbiljno. Svaku pretnju koja ide vama, onako tiha pretnja ili nagoveštaj da može da bude problem četvorka štapova, shvatite to ozbiljno i ne bih rekla da se neko šali. Da, šta bih još da vam kažem? Da, možete dobiti neke vesti od četvorka i od rodbine, od bliskih, da je nekome možda malo lošije ili da se osjeća loše ili da je potrebno da se brinete o takvoj osobi, što finansijski, što negde neka pomoć, tako je kako je. Naročito su to ženske figure, žene, to su majke, porodica, muškarci, to su majke, sestre i bliski. A nemojte zanemirivati svoje obaveze i nemojte kasniti. I što bih vam još rekla, da ništa što je kula od karata ne pristajete, jer sada vam je ova karta Wheel of Fortune, a to je karta sreće, karta okolnosti, iznenadnih okolnosti i promene u prihodima. Proverite osobe koje žele da uđu u priču, u kontakt sa vama za početak. Ovo je dva kupa, to je sreća, prilika, yin i yang, ali nemojte vi da budete višak i nemojte vi da dozvolite da budete negde zlopotrebljeni. Imaćete potrebu da rešite vaše finansijsko pitanje tipa nekretnine, posede i kupovine. Sačekajte još malo. Šta bih vam još rekla? Šta je sad sledeće? Jarac. Jarac. Šta je kod jarca dominantno? Fool, the fool. Devil. Đavo. Tipično za jarca. Njegova karta je izašla. Evo, da smo mogli da tražimo tu kartu, ne bi se desilo. Jarčevi, jarčevi, status, posao, finalizacija nečega što je krenulo. Ovo je karta zavisnost, ovo je karta teškog rada, napora, karta fokusiranost na ciljeve koje imate. To nije ništa novo. Jarčevi, već znate da se fokusirate vi na više poslova i radite možda više nego drugi i kao da rezultati izostaju, ali za rezultate jarčevi vi znate da je potrebno vreme. Ovde su izvesna neka ulaganja. Ovo je karta devil, ovo je karta kraljice pentakla. Mnogi muški jarčevi će se oslanjati na žene, na partnerke i poslovno i privatno. Mnoge žene jarčevi će se oslanjati opet na žene i na svoje koleginice ili kolege. Odnosno, pre žene će se oslanjati na koleginice. Ali možete da zapadnete u malu finansijsku dubiozu i da se razmišljate da li nešto da se uputite i investirate i ulažete. Ova karta avanture. Karta koja označava avanturu u svakom smislu te reči. Posao, projekat, priča. Ne ulazite u nešto što nije jasno, što nije precizno, što nije definisano. I da, možda ćete imati potrebe da imate novca sa više strana, odnosno imati potrebe za većom količinom novca. Ne preterujte. Ne preterujte, jer možete postati sumičavi vašem partneru. Sve vrste partnerstava mogu doći u pitanje. Da, šta bih još rekla? Osobe koje su vama bliske mogu da osete jednu nervozu i tenziju zato što ste vi pod pritiskom i mnogi jarčevi će rešavati pitanje i planirati svoju decu, pitanje dece da rešavaju, odnosno statusa, novca. Mnogi jarčevi će venčavati svoju decu i će dobijati vesti da se nešto dešava po tom, na tom polju, tom pitanju.
A mladi Jačević će graditi, grabiti prilike i šanse koje imaju, a tiče se statusa, tiče se takođe i nekretnine i poseda. Tako da, Jačevi, oprez sa planovima za budućnost, naročito nešto što je nekretnina posebna, nešto što zahteva ulaganje, nešto što je možda počelo od januara meseca, pa nije se izdefinisalo, ali sada će se definisati. Kao da promjena klime bi vam dobro došla, ako niste bili na odmoru, ako niste proveli neko vreme, odmarajući se, vreme da se odmorite i da započnete jedan novi ciklus. Briga za jednog člana porodice mi je ovde evidentna. I takođe, što bih vam još rekla, koji radite u nekim kompanijama, sigurno će dolaziti do promjena što se tiče ugovora, što se tiče statusa, što se tiče osiguranja ili tog tipa. Da, prihvatite tako je kako je. Ovo je karta vezanosti. Kao da ste se možda dugo vezali, da ste se možda vezali za neku rutinu i sada će biti malo problem da vi uđete u nešto novo. Menjit ćete okruženje, menjit ćete ugovor, menjit ćete saradnike i možda ćete više vremena provoditi kući razmišljajući o vašim budućim projektima. Karta koja označava i kredit i investiciju, pozajmicu, da, ali ne treba srljati. I na vaše planove dosta utiče ta partner, emotivni partner. Tu mogu da budu neka kolebanja i nervoze. Kao da ne znate što partner misli, kao da ne znate što partner planira, ili možda znate, ali sada to nije prioritet. Može da bude malo nezadovoljstva partnera prisutno, ili da uđete u problem zbog partnera, da branite čast ili da branite status partnera, da, emotivnog partnera, na to sam mislila. I nekim Jarčevima tajne ljubavne veze, a te tajne mogu postati javne, a te javne mogu da budu i na poslu. Čuvajte se neke afere i umešanosti, nešto tog tipa. I da, privlačit ćete osobe i partnere koje se malo neozbiljno ponašaju ili se ponašaju da možete vi otaljati većinu poslova ili prepuštat će obaveze drugima. Ova kraljica pentakla ukazuje da partner se možda ponaša previše opušteno. Baš previše opušteno. Posmatrajte vašeg partnera, emotivnog, dragi Jarčevi. Ima to razloga zašto. I Vodolije. Da vidimo šta se dešava Vodolijama. Neka nervoza koja je vezana za kuću, za dom, za porodicu, za članove porodice. Ovo je mesec, ovo je vitez štapova. Potreba se razračunate, trojka mačeva, ljubomora bez. Da, možete biti, ova karta označava ljubomoru, konkurenciju. Možete se osjetiti malo zlopotrebljeno ili upotrebljeno što se emocije tiče i da se osjetite da nemate uzvraćenu emociju, da se nešto dešava, a da vi kao da čekate neki dokaz, kao da vi čekate nešto. Dokaz mesec. Mesec je emocije, mesec je nervoza, tenzija, mesec je i promenljiva raspoloženja. Sve to može da bude u mesecu, septembru, Vodolijama. Menjat ćete prihode, menjat ćete vaše finansijsko stanje i na vaše finansijsko stanje utiče jedna nekretnina i posed. Mnoge Vodolije će nešto što je tipa papira završnih potpisivati. Naročito ako su to neki papiri tipa ovlašćenja ili tako nešto tog tipa, da. Mnogi Vodolije će dobiti neka zaduženja dodatna koja nisu planirala, ali tako i kako je.
zahtevi pred vama, doslovno vam vidim zahtevi pred vama, i neka kritika vaših bliskih i neslaganje, ili bar prisustvujete nekoj svađi, neslaganju ukućena. Prva karta, vitez štapova, ukazuje da biste vi trebali negde da odredite u kom pravcu da ide vaš život, u kom pravcu, kako pustiti nekoga u život ili otpustiti. Doslovno ćete biti u toj situaciji. Ljubomora i bes i zavist drugih možete izazvati. Vi to ne primećujete, ali može se to vrlo lako desiti. Pazite zakonske stvari. Čuvajte se lažljivih, prevrtljivih, naročito koji imaju veze sa nekim inostranstvom, i naročito oni koji imaju veze sa nekim drugim gradom. To mogu da budu žene, muškarci. Nije više ni bitno koje, samo pazite da se ne uvalite u neke dugove. Šta bih vam još rekla? Da planove, na planove vam utiču drugi, to izaziva frustraciju. Mesec je frustracija, kad bolje pogledam i ova trojka mačeva, može da bude frustracija zbog nekog drugog. Promjena okruženja, sredine, radne sredine. Ne naglo očekivano. Započelo je možda još od maja meseca i kreće se lagano. Dosta situacija koje su vezane za posede i za nekretnine ćete rešavati, ali lagano, ne stihijski, ne naglo. I bavit ćete se decom. Polje dece mi je jako aktuelno. Rešavat ćete nešto što je vezano za decu, za mlađe. Mnogo će se vodolije u ovom periodu i zaljubljivati i privlačit će osobe koje su možda i zauzete i možda imaju neke nerešena emotivna pitanja. Pazite, vaš ljubavni život može da bude negde problematičan ako ste zauzeti. Možete da izazovete sumnju partnera i možete negde da budete pokazani i prikazani, potkazani partneru, naročito vi koji imate solidne i sigurne ljubavne priče, odnosno brakove, i možete biti negde potkazani. Oprez. Vaša reputacija. Privlačit ćete osobe koje imaju malo sumnjivu reputaciju. Privlačit ćete osobe koje su sumnjivo u svakom smislu, i ako se usudite u nešto da uđete, pazite u što ulazite. Drage moje vodolije, čuvajte se. Ajmo ribe. Septembar. Rad, novac, rad, šta je ovo, ovo je slušanje, ovo je učenje. Karijera je dominantna, karijera je broj 1, status je broj 1, status je broj 1, jer ovdje vidim samo pentakle, odnosno četvorka. Ovo je karta zavisnosti, ovo je karta davanja, ruka koja daje novac. Pa da, trebate biti pažljivi sa novcem. I novac može da ode na vaše bliske. Drage ribe, vodite računa sa novcem. Novac može da vam nestane i da imate problema sa novcem, ili da manjak ili višak. Znači, problem je kada je višak, može neko da vam doslovno traži novac, traži pozajmice ili iskazuje interes za vas, vaš novčanik i vaša primanja. Malo više nego što treba. Pazite sa putovanjima, pazite se u putu, čuvajte vaše prihode, vaše rashode dobro, negde isplanirajte, jer može da se desi problem ako vi to nešto niste isplanirali. I vaša karijera može da krene u nekom potpuno drugom smeru, imate neke dve ponude. Ovo je karta praćenja, ovo je karta savjetovanja, ovo je karta dobiti savjet, dobar savjet što da učinite. Da. Ali se plašim da to ne bude kasno. Mnogi od vas će rešavati situaciju koja se tiče doma, porodice, kuće, nekretnine, a da je možda negdje daleko, i u toj daljini rešava neku spornu situaciju koja je vezana za kuću. Dom ili troškovi najma mogu da budu mnogo veći nego što ste vi planirali, također i to isplanirajte. I sve što planirate u vezi posla stavite kao znak pitanja, jer se planovi mogu izjeloviti, odnosno može na ono što je planirano, četvorka je, da bude i blokirano. Šta bih vam još rekla?
promjena kroz institucije, kroz negde ljude koji donose odluke, vi zavisite od njih, znači ribe moje, zavisite od odluka drugih i od procedura i od pravila koje donose drugi. Nije ništa lično, to je tako kako jeste. Imaćete dobre ponude i perspektivne ponude kroz vaše kolege i vaše bliske, ljude sa kojima ste radili, sa kojima ste poslovali, i vrlo lepa ponuda koja se tiče posla može da dođe do vas, ali možda je ponuda koja je već bila, ali sada malo uobličena na neki drugi način. Nemojte istračavati, pazite. Nemojte istračavati. Ribe, vi koji imate decu, koji imate mlađe članove o kojima brinete, vodite računa da vas ne iscrpe, vodite računa da vam ne uzmu nešto što je vaše, a što je teško nadoknadivo. Kad to kažem vaše, to može da bude vaše vreme, vaš novac, vaše prijateljstvo. Nekada ljudi koje volite mogu da budu mnogo, mnogo sebični i mogu da od vas traže i ono što vi nemate. Da. Privlačit ćete malo i osobe što se tiče posla, ako ulazite u neki posao, osobe koje nemaju dovoljno novca ali kojima novac fali, ali sa druge strane budite oprezni sada kad to znate. I na emotivnom planu kontakti i viđenje sa osobama negde skriveno, negde u kući, u domu, u nekoj lepoj atmosferici, pre nešto skriveno i tajno nego javno za početak. I šta bih vam još rekla, ništa, to je za sada to. Planovi se neće odvijati onako kako ste vi planirali, sve će ići onako stihijski, ali vi znate da to kod riba može da se dešava i ste već navikli na takvu situaciju, povuci, potegni. Pazite se prevara. Prevara kroz obećanja. I to od bliskih. Bliski vam mogu naneti štetu. Ova je karta osmica pentakla, a to je finansijsko razočarenje i nezadovoljstvo. Kod novih upoznavanja ribe, ne verujte baš svakome ili ne verujte u svaku priču kod novih ljudi koja vam bude ispričana. Eto, to bi bilo gledanje za svaki znak i za podznak za septembar mesec, ovan, ribe. Vidimo se u drugom videu, ne zaboravite, pretplatite se i dođite na moj drugi kanal Ana Ritual. Vidimo se i na mom kanalu Ana Ritual i Ana Secret. Ljubav vas, vaša Ana.